Pozdrav za sve pratioce i lovce koji prate moj kanal. Evo, sa Šarkom smo u teren. Prošli smo, to jest pošli smo ispod one livade dole, tamo u podnožju, pa krug, ceo krug ovako odozdo. I evo smo na brdo gore zašli. Evo ga Šarko rije. Posle kiše od jučerašnje izlazimo malo da šetamo, da pravimo trag, ozbiljan trag za ozbiljne kerove. Rusi posavka jedna. Da vidimo kako će odrade kerovi koji rade gata dobro, samo da vidimo i teren da provjerim. Evo, Šarko rije, pravi, ostavlja miris. Gusto je kao što vidite sve. Teren idealan za svinju i za svinjari. Pa će vidimo. Vidimo se sa kerovima posle. Evo su keri keruša. To je Rusi posavka na trag. Šarko je ovdje išao, sad ćemo da idemo na rijeno. Da vidimo reakciju. Evo. Ajde, bravo. Evo da je rio Šarko. Evo kerovi kako zatežu. Sad ću da ih pustim gore kad izađem. Da vidimo da će da puste glas malo. To me interesuje. Ajde, ajde. Sat i po vreme star trag. Dugačak 2 km. Pa će vidimo. Prase je zatvoreno kavez, ako znaju, oni će odu do njega, ako ne znaju. Neće odu. Znači to je sve gdje je išao Šarkoni. Raspravljaju. Će vidimo sad. Ajde, ta. Bravo. Slabo se javljaju po tragu, mada ne mora da znači da neće, ali će vidimo sad. Evo ga rijeno. Dižu glavu na tamo, ali sve je to dok ne vidim da ga nađu ništa. Prekinut ću s njima pa nastavljam. Evo ga, tamo nije, kao pokušao da ide na tamo pa se vrtio Šarko. Sad vidimo da će na gore da ide. Evo. Evo draga. Vatra je miris, nemate šta. Ništa, prekidam snimak, pošto ima dosta do gore, pa nastavljam ga posle kad prepuštanje. Sad ćemo da vidimo ovdje, pre nego što ću da ih pustim, da vidim da li će skrenu levo. Tu je levo prase prošlo. Sad ovdje je gore na 20 metra levo. Ajde da vidimo. Aha. Desno, nema ga. Ajde. Aha. Dobro. Bravo. Ne skrećem ja, nego oni skreću, znači to je to. Sad ovdje na dole treba. Ajde drugari, nema na tamo. Na dole. Ajde, tu, bravo. Tu. Ajde. Dobro. Evo ga da je rio Šarko. Ajde. Tu. Ajde. Tu. Ajde.
Ajde. Ajde. To treba da radi svinja. Evo, ajde. Sad ih nerviram malo da ih zadržim malo natrag. Ajde. Bravo, Šari, ajde. Ajde kita. Ajde. Tu je prošao, bravo. Ča. Ajde. Bravo. Sad ću da ih pustim pa ćemo vidjeti. Evo, pustio sam. Ajde, sad. Ajde, traži. Ajde. To je to, na gore, bravo. Sad levo. Ajde da vidimo. Evo, Keruša se javlja. Bravo, Keruša, bravo. Ajde. Tu, bravo. Tu na gore, sad na put gore da vidimo da li će ga raspraviti. Prekinut ću malo pa nastavljam gore. Kad čujem lajanja ako ima. Evo su na put izašli su kerovi. Eno ih razmrsuju po put išao Šarko. Javljaju. Sad ćemo da vidimo dole da li će ga skrenuti. Dole svi kupaovi. I Rio je do kaveza. Da vidimo šta će da kažu. Sad treba da skrenu levo pa na dole. Pa u krug i pravo u kavez. Po put ga razmrsuju pa će vidimo. Išao je Šarko ovdje po put. To je i najvažnije. Svinja divlja kad pada kiša, posle kiša izlazi na put. Tu koji ga ker razmrsi, to je to. Evo, tu je trag, tu su i oni prošli. Će vidimo sad. Prekidam opet pa nastavljam. Pošto je baš dugačak snimanje će dobro dati. Evo da se uverite trag. Evo ga trag, evo su kerovi. Znači mu idu skoro, to je tačno po trag mu idu. Evo da vidimo da li će ga nađu da ga laju. To nije gatar, nego je šuma, teren. Ne vidi se u gusto. Po GPS pojavlja. Trebalo bi da idu po trag, tačno. Tu ga razmrsuju, sad tu je malo Rio Šarko. Če vidimo. Javlja Keruša češće nego ker. Vidimo sad. Mislim da su mu na trag dobro ušli. Ali dok ne javi, ja lajanje ovdje ništa ne priznam. Mislim da su otišli do njega. Jer u jedno mjesto se drži kerovi laju. Ne pomera se na to mjesto. Sad vidimo da nešto ne javlja još uređaj. Da li laje, ne laje. Važno stoji ker u mjestu. Koliko ja čujem laju kerovi. Če priđem bliže. Evo to je to. Tačno laju kerovi. Znači našli su ga bez problema. Na sat i po vreme start trag. I kovoga, u mjesta kako. Znači dole je u dolinu prase. Evo ga trag. Da se uverite, ja sam gore na put. Znači ceo krug su kerovi izašli. Na pola sam ih pustio od tada da vidim da ih malo dobro uvedem u trag i pustio sam ih, te su počeli se nervirati, tu sam pustio. I evo drugari, na mestu i lajker. I keri Keruša laju, ja ih čujem. Ništa, sad ćemo da priđemo tamo, prekidam snima pa prilazim da vidimo, da čujete vi. Znači to su svinjari. Evo da li se čuje malo, ja još sam visoko gore, ali se čuje. Znači, nema, evo da je Rio Šarko. Sve da je Rio, oni su išli po njega i otišli, našli ga i laju.
Evo, čuje se dole kako laju kerovi. Evo ga trag gdje je Rio Šarko. Eto kako laju kerovi. Uređe uredno javlja da laje ker. To je to. Prvo puštanje. Odmah na loženje. Evo na ove vir je Šarko prošao. Tu. Ovdje je razrio sve. Tu su se malo bavili kerovi dok ga razmrsiše. Jer je išao vamo pa poslije gore pa ovamo desno otišao. Levo otišao. To je to. Idem sad dole da vidim. Da priđem bliže da vidim kako laju. I da vi čujete. Ali se dobro čuje odavde. Evo. Gdje je vepar skrenuo Šarko, gdje je skrenuo i na dole. Tačno i kerovi, malo su produžili napred. Vidjeli su da ga nema i vrtili se ovdje. Na vamo dole otišli. Prekidam pa nastavljam dole. Evo na dole još prilazim. Ali ko ovoga u mjesto bez prestajanja, bez da prekinu da laju. Evo kako je gusto. Šarko. To treba da radi svinjar. Da ne trčiš ti snijega, nego onda ide da nađe sam. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. To je to, sad su agresivni odmah čime čuju, čime vidi. To je to. To je to. Pozdrav drugari. Obuka Stefan Paljov lov. Kerovi za svinjima da ima uvijek kod mene. Samo trud i rad. I što više puštanje kerovi mora da se napravi. Ko ima kerov mora da se pokrene. Pozdrav svima.